Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo vam spremati jedno jelo koje je moja baba zvala pilav, a ova današnja domaćica zovu rižoto. Nadam se da će vam se dopasti. Uživajte! Prvo ćemo iseći pileće grudi i ovo dimljenu pečenicu. Neko voli pancetu, neko voli dimljenu pečenicu, ako imate nešto cuvog, ako nemate ništa onda. I poslije toga ćemo iseći 2 glavice luka. Evo, posipala sam malo ulja u novu šerpicu. Sad ćemo zagrejati. I distat ćemo prvo piletinu sa dimljenim vratom, pa ćemo nakon toga dodati luk. Znači kad se sve lepo izdista, onda dodajemo luk. Nego što dodam luk, zaboravila sam da kažem da ćemo prvo dodati začine, da bi se piletina lepše ispržila, pa tek onda ćemo dodati luk. Tako da znate da prvo idu začini pre luka. Meso se izdistalo i luk, pa ćemo dodati šolju pirinča, koju smo naravno premotali. Promešat ćemo varjačom, koja su u moje vreme koristila kao vaspitna metoda. Dok nam se to polako dinsta, razmutit ćemo kocku supe. Ovdje ima oko malo manje od liter vode. I sa time ćemo lagano zalivati pirinač.
samo dodajemo pola, znači ne dodajemo sve odjednom, nego dodajemo pola supice, pa onda posle ostatak. Sad ćemo promešati i poklopiti dok se ne zgusne. Evo, kao što vidite, malo je pirina čupio, sad ćemo dodati ostatak one kocke za supu, poklopiti i ostaviti da se skuva. I onda ćemo dodati naravno naš omiljeni sastojak. Možete li da pogodite koji je? Ostanite sa nama zbog toga do daljeg. Evo vidite kako se lepo ukrčkalo. Sad ćemo dodati naš omiljeni, znate već šta, mozzarella sir. Jedan deo ide unutra, a drugi deo ide u završnicu. Oko 50 grama ide, samo malo, tek toliko da ne preuzme skroz ukus. I evo, ovo je gotovo. Udarimo glanc, što bi se reklo. Isključit ćemo sad ringlu ili indukciju, ono šta već imate. Dodamo malo peršuna. Isključite ringlu. Poklopite i gotovo. Vidimo se za koji minut da vam pokažem kako to lepo izgleda. I evo, pilav ili rižoto na Adrijanin način je gotov. Vidite kako divno izgleda i još divnije miriše. Tako da se nadam da vam se dopalo, da ćete ga praviti i da ćete štucati kad god ga budete jeli. Ljubi vas teta Adrijana, uživajte i naravno opalite jedan like i subscribe. Ćao!